Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje. Kao što sam već najavila, meni se pridružio gospodin Vuk Jeremić, lider Narodne stranke. Gospodine Jeremić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste? Ja odlično, svaki put kad dođem kod vas na kafu, nisam siguran da svima prijaju naši razgovori, ali meni, a nadam se i vama, prijaju. Da, htjela sam baš da se nadovežem. Nije baš ni lako govoriti i iznositi istinu na jedan bolan način za mnoge. Pa, šta da se radi, ali to je naša dužnost, kao što je dužnost medija da narod izveštava i da saopštava istinu. Ovo jeste televizija istine i baš mi je drago što imamo priliku da se družimo. Znam da nije jednostavno pozivati lidere opozicije. Vi to radite i stvarno svaka vam čast na hrabrosti. Gospodine Jeremić, onako konkretno jedno pitanje, obzirom na to da se digla velika prašina oko vaše odluke da bojkotujete vanredne lokalne izbore 24. decembra, ne samo vlast, već i delu opozicije se ta odluka nije ni malo dopala, sudeći po njihovim komentarima. Pa, za dobrim konjem prašina se diže, ali sad šalu na stranu. Razlog zbog čega je Narodna stranka odbila da učestvuje na tim izborima je to što ne želimo da budemo deo propagandnog paketa režima i da učestvujemo u kršenju zakona. Ovi izbori 24. decembra su ne samo nelegitimni, već dobrim delom i nezakoniti. U Pećincima, u Mionici i u Negotinu raspuštena je skupština opštine bez ikakvog valjanog razloga. Postojala je stabilna skupštinska većina, a raspisani su izbori. Ako ste gledali, ima taj snimak predsjednika skupštine opštine Mionica, kako obrazlaže zašto raspušta prevremeno. I govori, čovjek znoji se, glede u papir, muca, objašnjava da je razlog stabilnost, politička stabilnost Srbije. Znači, politička stabilnost Srbije se čuva prevremenim izborima u Mionici. I to još uradi 25. oktobra. 25. oktobra, kada raspustite skupštinu po zakonu koji važi u ovoj zemlji, ne možete raspisati izbore pre 25. novembra. 25. novembra za 45 dana. Dakle, za januar. To što se izbori dešavaju 24. decembra je, dakle, ne samo nelegitimno i nepotrebno, konkretno u Mionici, već i nezakonito. Narodna stranka ne želi da učestvuje u bezakonju, u ovakvom kršenju zakona. Ali, ajmo sada da budemo potpuno otvoreni, šta se zapravo dešava. Dobro. Vlast je odlučila da izazove vanredne izbore na određenim mestima. I to na mestima gde zbog svog aparata prinude i sile ima kapacitet da dostigne minimum 2/3 odbornika. I kada govorimo o primjeni sile, govorimo o ucenama, govorimo o otpuštanjima, govorimo o batinama. Dakle, sve osim normalnih uslova. I zna se da će dobiti najmanje 2/3 i glasova i odbornika. E sad, da bi to legitimizovali i da bi to legalizovali, potrebno je da neko van vlasti pristane da se sa vama uhvati u kolo, da igra tu igru i da zauzvrat dobije mrvice sa vašeg stola. Da dobije neki mršav rezultat, moguće dvocifren, bez ikakvog uticaja na vlast, bez ikakvog uticaja na politiku koja će se na lokalu sprovoditi u tim opštinama i da se sa tim mrvicama koje je dobio sa stola vlasti proglasi takozvanim stožerom opozicije. Narodna stranka na to ne pristaje i mi u bezakonju i banditizmu nećemo učestvovati. Gospodine Jeremić, ali pojavila se informacija u medijima, to su naglašavali i ljudi iz Demokratske stranke, da zapravo niste mogli da predate listu na vreme i da je to jedan od razloga zašto ste se ovako poneli. Je li to istina? Pa to naprosto nije istina. Znači, odmah da kažem, nije tačno. Ali ajde za sekund da kažemo da je to tako. Dobro. I da nismo mogli da skupimo potpise. A ponavljam, to nije slučaj. Mi kao stranka postojimo nepuna 2 meseca. Mi smo najmlađa politička organizacija u Srbiji. Prema tome, ne bi bila neka naročita sramota
da tako nešto nismo u stanju da postignemo. A jesmo. Konkretno, u svim tim opštinama gde se održavaju izbori 24. decembra, osim jedne, da budem potpuno otvoren, u Preševu je situacija takva, što zbog etničke kompozicije Preševa, što zbog drugih okolnosti, Narodna stranka nije bila u situaciji da skupi potpise u Preševu. Na svim drugim mestima jeste. U Pećincima konkretno imali smo čak i odbornike. Ako je LDP mogao da skupi u Pećincima i potpise, LDP koji je statistička greška u Beogradu, a kamoli van Beograda. Pa za stvarno mislite da Narodna stranka nije mogla da skupi potpise? Mogli smo, ali posredi je bila strateška odluka. Da li hoćete da igrate epizodnu ulogu u režimskoj farsi ili nećete? Narodna stranka se opredelila da ne bude deo te šarade. Dakle, u svakom slučaju, ova vaša odluka ipak deluje zakasnila na neki način. Pa, sa tim mogu da se složim. Narodna stranka je donela na predsjedništvo zvaničnu odluku da bojkotuje ove izbore pre mesec dana. Ali razlog zbog čega tu odluku nismo objavili je to što smo pokušali da to uradimo zajednički, da objavimo zajednički sa još jednim brojem opozicionih aktera i uradili smo to u prvom trenutku praktično kada su i neki drugi partneri na tako nešto bili spremni. Bilo bi dobro da smo to uradili mnogo ranije, bilo bi dobro da smo to uradili pre mesec dana, onda kada je predsjedništvo Narodne stranke donalo zvaničnu odluku, ali sad šta je tu? Ovo je jedan principijelan stav i pozdravljam sve one koji su se tom stavu pridružili. Ponavljam, ne treba davati legitimitet banditizmu i bezakonju. I bez obzira šta se dobija za uzvrat, da li ćete dobiti neki procenat više, da li ćete dobiti nekog odbornika više, to nije način da se pomogne građanima u tim opštinama. I čujem i napade da za Narodnu stranku građani Pećinaca, građani Mionice, građani Negotina i tako dalje, da su to građani drugog reda, zato što mi ne učestvujemo na tim izborima. Ne. Uopšte nije tačno. Za Narodnu stranku su svi građani Srbije apsolutno jednaki. I smatramo da svi građani Srbije podjednako trpe zulum ovog pogubnog režima i namereni smo da mu stanemo na put. Kako to uraditi? Najbliže smo pobedi na izborima u Beogradu. Treba učiniti sve da se režim obori u Beogradu i to je moguće. Ukoliko budemo jedinstveni i razumni i pametni, to je moguće uraditi u Beogradu. A nakon što oborimo režim u Beogradu, oslobodit će se cela Srbija za manje od godinu dana. To znači da nećete bojkotovati beogradski izbor? Apsolutno nemamo nameru da bojkotujemo bilo koje legalne i legitimne izbore. A borit ćemo se za izborne uslove. Borit ćemo se za izborne uslove, zalagat ćemo se za to da oni budu što normalniji. Oni danas nisu normalni. Ali ponavljam, taj režim je tako ustrojen, on je totalitaran i on ne može da istrpi nikakav poraz. Ne može da istrpi poraz u Babušnici, a kamoli u Beogradu. Izgubili režim u Beogradu. U roku od godinu dana bit će oslobođena cela Srbija, uključujući Pećince, uključujući Negotin, uključujući Mionicu, praktično cela Srbija. U Srbiji više neće biti diktature i autokratije u kojoj živimo danas. To je cilj Narodne stranke. I zato pozivamo sve partnere, sve one koji danas predstavljaju pravu opoziciju, da se saberu, da budu razumni i da nastupimo zajednički tamo gde je pobedu u ovom trenutku najlakše postići, a to je u Beogradu. Dakle, ne odustajete od svojih stavova, to moram da primetim da i dalje zastupate taj stav da je nastup opozicije u jednoj koloni najbolja forma za beogradske izbore. Apsolutno. Pa treba biti racionalan, treba pogledati istini u oči. Mi se danas suočavamo sa elementarnom nepogodom. Nemamo prava da se delimo u takvim okolnostima. Kada jednom uspostavimo normalnost u Srbiji, tada neka ljudi slobodno izađu sa socijaldemokratskim idejama, neka izađu sa idejama levice, neka izađu sa idejama desnice, neka izađu sa svim idejama i da na jednoj normalnoj izbornoj utakmici svi odmere snage svojih ideja i svojih uverenja pred građanima Srbije. Ovoga trenutka
govoriti o, ne znam, ovoj ili onoj ideološkoj koloniji opozicije, po meni, ide isključivo na ruku režimu. Mislim da crvenu liniju treba podvući tamo, da su sa ove strane oni koji nisu spremni na kolaboraciju sa ovim režimom, ni na kakav vid kolaboracije sa ovim režimom, i na one koji to nisu. I ko pristane na takvu definisanu crvenu liniju, po meni je dobrodošao. Evo, govorite i dalje o jednoj koloniji, ali to nekako i ne deluje baš realno, ali, na primjer, nakon vašeg intervjua jednog, napao vas je Boris Tadić na Twitteru, pa moram da citiram, zapisala sam negde, Jeremić bi trebalo da doda da je bio protiv rezolucije 2010. godine po cenu evrointegracija, to bi onda bila cijela istina. Ja se izvinjam sa novim nekim greškama u izražavanju, ali samo sam citirala gospodina Tadića. Pa ovo je prvi put da me Boris Tadić proziva i napada u javnosti. Ja mu nikada, ni na jedan napad nisam odgovorio, pa neću to učiniti ni sada. Drago mi je da je time što je rekao, konačno i sam potvrdio da se naše gledanje po pitanju Kosova razišlo te 2010. godine. Međutim, nije vas napao za taj intervju samo Boris Tadić. Ako se ne varam, na toj nekoj strani našli su se i Dragan Šutanovac i gospodin Nebojša Krstić. Znate kako, ja nikoga nisam prozvao po imenu. A interesantno je ko se osetio prozvanim, pa onda počeo da kritikuje. A samo da vas podsjetim za naše gledalce koji možda ne znaju o kom je intervju reč. Ja sam govorio o tome da je 2010. godine u trenutku kada se u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija trebalo da pristupi glasanju o rezoluciji Srbije, o tome kako pregovarati sa kosovskim Albancima u budućnosti, da je originalna rezolucija Srbije, koju sam ja kao ministar spoljnih poslova podneo i za koju sam ja kao ministar spoljnih poslova izlobirao većinu, trebalo je da se desi glasanje, ja sam rekao ono što je bila istina. Noć pred glasanje o rezoluciji za koju smo imali većinu, je došla instrukcija iz Beograda da povlačimo rezoluciju i da podnosimo drugu. Zajedno sa 27 zemalja članica Evropske unije. Ja sam bio šokiran. I pokušao sam da dobijem Beograd, da im objasnim da tako nešto ne treba da rade, jer jedna od stvari koje je pisalo u toj novoj rezoluciji je da se pregovori treba da odvijaju budući pregovori pod okriljem Evropske unije. U našoj originalnoj rezoluciji koju sam ja podneo i za koju sam dobio većinu, odnosno izlobirao većinu koja je trebala da bude materializowana sledećeg dana, je pisalo da razgovori treba da nastave pod okriljem Ujedinjenih nacija. I kad sam dobio iz Beograda na moj šok drugu rezoluciju, pokušao sam da im objasnim da je to ogromna greška. Bez obzira čime vas ocenjuju. Konkretno, usporavanjem puta evrointegracije. Pa šta to znači? To znači ako jednom popustite pod pritiskom na određenu temu, konkretno na temu evrointegracije, dokazali ste da ste na to popustljivi. I onda će vam doći svaki sledeći put sa istom ucenom, sve dok ne priznate Kosovo. Moj stav je bio da u jednom trenutku mora se kaže ne. I da je bio to dobar moment da se kaže ne. Jer tada smo imali većinu na svojoj strani. Elem, bilo je šta je bilo. Ja sam se samo dodirnuo te teme u tom intervjuu koje pominjate. To je bilo jedno od 40 pitanja. Uopšte mi to nije bilo u fokusu. Ali, eto, neki su se osetili prozvanim, nikog nisam prozvao po imenu, ali neki su se osetili prozvanim i javili su se. Stiče se nekako utisak da demokrate ne propuštaju ni jednu priliku da vas na neki način napadnu. Na neki način, vrlo direktno. Pa znate kako, ne napadaju me svi iz Demokratske stranke, napadaju me neki koji su to činili, iskren da budem, i dok sam ja još bio član Demokratske stranke. I kada sam ih upozoravao kao član Demokratske stranke da će oholost dovesti do toga da padnu s vlasti.
i da će kao rezultat toga doći do jako teške situacije. I nije mi drago što sam bio u pravu. Tada su me ti isti napadali. Napadaju me i danas. Ali Demokratska stranka je potrebna opoziciji. I Demokratska stranka je potencijalno deo korpusa koji ima šansu da ovom režimu stane na put. Prvo u Beogradu, a vrlo brzo potom i u celoj Srbiji. I ja im zato neću odgovarati na te napade. Ja naravno da sam ih svestan. Pa neki od tih napada su bili i u vašoj prošloj emisiji u petak, ali neka im služi na čast. Da, evo kada govorimo o tom nekom okupljanju, morate mi kažete kako ćete zajedno sa gospodinom Sašom Jankovićem, koji je u razgovoru sa Sašom Radulovićem tvrdio da ste ruski čovek i da ste u predsjedničkoj kampanji, kako on govorio, dobili novac od Lavrova. I zato i to mnogima nije jasno. Možemo li to da razjasnimo? Sergij Lavrov je moj bivši kolega i mi smo ostali dobri prijatelji i dan danas smo prijatelji, ali naravno nikakve pare nisam dobio od Sergeja Lavrova, niti od Rusije, to je naravno netačno. Ja ne znam da li je to Saša Janković stvarno rekao, ali po meni to je potpuno nebitno. Ja ga nisam ni pitao da li je to istina, jer stvarno me ne zanima. Ne zanima me šta je ko kome rekao, ja nisam sujetan čovjek. Ja sam čovjek koji pokušava da gleda napred i ne samo ja, već cela Narodna stranka će se u danima, nedeljama, mesecima koje dolaze postaviti konstruktivno i otvoreno prema svima iz opozicije. Jer ne smemo dozvoliti da se međusobno svađamo i razjedamo. To je jedini način da ovi preteknu. I zbog toga nije bitno da li je rekao, šta je rekao, kad je rekao, treba gledamo napred. Srali ste se i niste ga pitali? Nisam ga pitao, niti namerala. Evo, kad već pominjamo Sašu Jankovića, da li vi mislite kao i on da bi Dragan Đilas bio ubedljivo najbolji kandidat za gradonačelnika Beograda? Pa ja ne bih išao tako daleko. Dragan Đilas je bio gradonačelnik i mnoge stvari je kao gradonačelnik uradio dobro. Neke stvari koje je uradio možda i nisu za neku naročitu pohvalu. Takođe, nije tajna da ja imam istoriju odnosa sa Draganom Đilasom. On je mene izbacio iz Demokratske stranke protiv moje volje. I to dok sam bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, predsedavao Ujedinjenim nacijama u Njujorku. Ali, kao što sam rekao više puta, ponovit ću još jednom. Mislim da niko od nas nema prava na sujetu, na lične pizme. Mislim da treba da svi sednemo i da se dogovorimo kako da zajednički nastupimo i, između ostalog, ko je najbolji kandidat za gradonačelnika. Ali to mora biti zajednička odluka. Narodna stranka nije donela tu odluku. Narodna stranka će tu odluku doneti na organima stranke. Mi smo ozbiljno organizovana i institucionalizowana politička struktura. Mi ćemo tu odluku doneti na našim organima. I ponavljam, da bi je doneli u najboljem interesu građana, smatram da svi iz opozicije treba da se dogovore. Ukoliko ne može da dođe do dogovora, ukoliko svi naši napori da dođe do ukrupnjavanja propadnu, iz bilo kog razloga, Narodna stranka će učestvovati na gradskim izborima i imati svog kandidata. Ali ponavljam, nadam se da ćemo doći do zajedničkog rešenja. Gospodine Jeremiću, možete li da budete onako surovo realni i iskreni, pa eto, kao što ste i sami rekli, na stranu neke nesuglasice koje su se dešavale. Da li bi Dragan Đilas bio bolji gradonačelnik od Siniše Malog ili recimo Gorana Vesića? Pa to sasvim sigurno. Znači, da bi bio bolji gradonačelnik od Gorana Vesića i Siniše Malog, sasvim sigurno. Verovatno nije jedini koji bi bio bolji od njih, ali on bi svakako bio bolji od ovoga što danas imamo i sa čim danas moramo da živimo u Beogradu, nadam se ne zadugo. Da, jel biste mogli zamisliti predizbornu koaliciju za Beograd sa Dosta je bilo i Dverima? Mogao bih. Da, jel? Mogao bih i ja smatram da su i Dosta je bilo i Dveri autentična opozicija.
i da svako, ponavljam, ko je autentična opozicija, ima mesta u zajedničkom opozicijnom frontu. Ali ponavljam, ne može biti moja samo odluka. To mora biti naša zajednička odluka. To morate pitati i Dosta je bilo i Dveri. I ostale morate pitati ko s kim može. Što se tiče Narodne stranke, otvorene su vrata za sve koji se obavežu da nisu spremni ni na kakav vid kolaboracije sa ovim pogubnim režimom. Do sada smo razgovarali sa mnogima i mogu da kažem, najdalje smo otišli u razgovorima i možda imamo najveći stepen razumevanja sa Pokretom slobodnih građana Saše Jankovića. Dakle, već smo održali jednu zajedničku sednicu, predsjedništvo, očekujem da će ta saradnja biti nastavljena, ali što se tiče Narodne stranke, spremni smo da razgovaramo sa svima. Osim sa onima koji ulaze u koaliciju sa SNS-om, ili sa Nenadom Čankom, ili sa Čedomirom Jovanovićem, ili sa svima onima koji se praktično pretvaraju da su opozicija, a zapravo samo igraju epizodnu ulogu u režimskom realitiju koji gledamo u Ćirilici, na Pinku i mnogim drugim. Gospodine Jermić, ovo možda kada govorimo o medijima, nemate baš puno prilike da iznesete vaš stav, pa često i na Twitteru objavite po nešto. Jedno od toga je bilo da je vaša kritika Poreske uprave baš ovde na našoj televiziji dala dobre rezultate. O čemu se to zapravo radi? Pa hvala vam na toj prilici. Pričali smo o Poreskoj upravi, pričali smo o činjenici da, u trenutku kad smo razgovarali, da je Poreska uprava bila u zaostatku oko preko 30 milijardi dinara u povraćaju PDV-a srpskim privrednicima. I da je to bilo jedno nezakonito stanje, s obzirom da su ljudi dobili pravosnažna rešenja o povratku PDV-a, a da direktorka Poreske uprave, Dragana Marković, je praktično selektovala ko je podoban, a ko nije podoban da dobije povratak PDV-a u zakonskom roku. I nagomilala se od 10 milijardi koliko je bila zaostatka kada je ta dama postala, stigla na čelo Poreske uprave, do preko 30 milijardi u trenutku kada smo vi i ja razgovarali. I onda je upaljeno svetlo. I onda je ministar financija, koji je inače jedan častan čovek, se zapitao, čekaj, šta se ovde dešava? Je li to stvarno tako? Pa je napravio unutrašnju istragu. Pa kao rezultat toga, u toku prošle nedelje, ovo sam ja rekao, ako se sećate, pre desetak dana. Tako je. E, nakon toga, u toku prošle nedelje, vraćeno je 12 milijardi od tih 30 i nešto. Ja sam zbog toga napadnut takođe na Twitteru od nekih, da kažem, uticajnih twitteraša da se drogiram. Zašto? Zato što fantaziram da je moj razgovor sa vama doveo do plaćanja PDV-a. Pa znate kako? Brojevi su takvi. 12 milijardi od 30 i nešto za ostatke je plaćeno prošle nedelje. To je suva istina. I ja koristim priliku da još jednom pozovem sve one koji imaju pravosnažnu odluku za povratak PDV-a, a kojima se PDV ne vraća, da momentalno kontaktiraju i Poresku upravu i Trezor i da ako ne dobiju do kraja godine, ono što im pripada, to su njihove pare, da momentalno tuže. To su pare kojima se režim služi da bi prikazao suficit u budžetu. A to zapravo pripada tim privrednicima. To su tuđe pare. To je besplatno korišćenje tuđih para. To je nezakonito. E, upalili smo svetlo, vi i ja, u toj prošloj emisiji i drago mi je što smo to učinili i nastavit ćemo da palimo svetlo svaki put kad budemo razgovarali. Dobro, očekujemo sad u narednih desetak dana još 12. Ja se nadam da će tako da bude, ali ako ne bude, pozivam ih da tuže. Da. Velika prašina digla se oko vaših tvrdnji oko sumnjive privatizacije 14. oktobra u Kruševcu. E sad, makedonski istražni organi, osnovno tužilaštvo za organizovani kriminal i korupciju, potvrdili su da se vodi istraga oko mogućeg pranja novca u tom slučaju. I to je jedna stvar koju smo takođe pomenuli. Oko toga se digla prašina, poletilo je perje, a tek će da leti perje. Tek će da leti perje, pošto je po sredi
ne samo makedonska istraga, već međunarodna istraga. Međunarodna istraga o pranju para na Balkanu. A takve istrage obično dovedu do rešenja, odnosno dovedu do onoga do koga su krenule. A ja ću ponoviti, šta se desilo u 14. oktobru? U 14. oktobru, za koje je navodno država pronašla strateškog partnera, je bivši šef makedonske tajne službe, izvestni gospodin Mijalkov, Sašo Mijalkov, došao i postavio svoga dugogodišnjeg prijatelja Vojislava Sparavala i kupljen je 14. oktobar iz stečaja putem direktne nagodbe, dakle bez licitacije, što se inače dozvoljava samo u specijalnim slučajevima. E sad, specijalna okolnost je bila ovde, da je režim u Makedoniji pao, da se stvorila potreba za iznošenjem novca iz Makedonije i gde će pre, gde će bolje, nego u podjednako korumpiranoj, zapravo više nego Makedonija pod Grujevskim, Srbiji, njegovog prijatelja i partnera, aktuelnog predsednika i doskorašnjeg premijera. Ja sam pozvao naše organe da ispitaju 14. oktobar, pozvao sam ih da razgovaraju sa gospodinom Sparavalom, da ga pitaju za to da li poznaje i kakvi su mu odnosi sa Sašom Mijalkovom. I upozorio sam ih da ako oni to ne budu uradili, uradit će međunarodna istraga. Opet ćemo biti predmet međunarodne poruke. Jer ta istraga koja se vodi od strane međunarodnih organa, makedonska uz pomoć međunarodnih organa, će sasvim sigurno dovesti do rešenja i do istinitih nalaza. I onda će se postaviti pitanje zašto naši organi nisu reagovali. Evo ja drugi put kod vas to govorim. Voleo bih da me ovaj put poslušaju, kao što su poslušali ovu stvar vezanu za poresku upravu pa isplatili tih 12 milijardi povraćaja PDV-a. Da, ako se ne varam, govorili ste u ovoj emisiji o proneveri državnog novca preko Beogradske poslovne škole. I tu nije bilo nekih reakcija. Evo, ako se sećate, rekao sam da imam sva dokumenta. Evo, opet, tu su sva dokumenta vezana za to. Pozvao sam policiju i tužilaštvo da od mene to uzmu. Naravno, oni to već imaju. Niko me nije kontaktirao. Znaju gde živim, prisluškuju me, prate me. Prema tome, ja bih voleo kada bi nešto po tom pitanju uradili. Ponovit ću, Beogradska poslovna škola je davala nezakonite pozajmice firmi Kon-Tiki, koja je dva meseca nakon što je primila pozajmice, otišla u stečaj. A pre nego što je otišla u stečaj, velike količine novca plasirala jednom sportskom klubu. Omiljenom sportskom klubu jednog aktuelnog ministra. Tad sam pozvaću i sada, tog čoveka da spasi dušu i da da ostavku. A nisam ga imenovao iz poštovanja koje imam prema njegovom prethodnom životu. To neće trajati večno. Moraće da se izađe u javnost i sa njegovim imenom i sa detaljima ovog slučaja. Gde je korupcija 1/1. Bezakonje 1/1. Pronevera državne imovine 1/1. Voleo bih da... I posledice 1/1. Pa posledice će biti pre ili kasnije. Ali što kasnije budu posledice, to će one biti teže. I zbog toga moramo, ja bih voleo da se aktuelni poredak ovim pozabavi. Bojim se da neće, ovo je slučaj iz 2013. godine, ništa do sada nisu uradili. Nešto mi govori da neće uraditi ni u budućnosti. Gospodine Jeremiću, eto, najavili ste na Twitteru da ćete nastaviti sa razotkrivanjem kriminala i korupcije. Mislim da je to ono što mnogi čekaju u ovom našem razgovoru. Da li imate neki novi primer? Ima more primera. A imate? I ja se nadam da nećemo samo danas, već ćemo i u budućnosti da pričamo o svim tim primerima. Treba to predstaviti građanima Srbije. Građani Srbije nemaju priliku da budu
u velikom broju nemaju priliku da budu o tome informisani i mislim da je ovo dobar način da bar zagrebemo vrh ledenog brega jedne kriminalne klike koja se sistematski i organizovano bavi obaranjem cene državne imovine kroz stečajni postupak i otuđivanjem državne imovine po daleko nižim cenama nego što su realne. To je sistemska pljačka do sad nezabeležena u Srbiji. Inače, ponovit ću, režim je 2012. došao, ovaj režim je došao na vlast, obećavajući da će ispitati i poništiti 24 takozvane pljačkačke privatizacije u Srbiji. Da li je jedna od njih poništena, da li je neko pravosnažno osuđen, da li je jedna od tih privatizacija dovedena u pitanje, nije ni jedna. Ali ono što su oni uradili od 2012. do danas, ne može da se poredi ni sa čim što smo do sada videli. Bez namere da branim šta se dešavalo do 2012. Ono što se dešavalo posle 2012. je daleko teže. I danas ću, ako mi dozvolite, pričati o jednom slučaju, slučaju Vršačkih vinograda, koji je došao u pažnju javnosti još 2013. godine, kada je napravljen pokušaj pljačkaške privatizacije kroz fingiranu licitaciju na kojoj se javio izvesni državljanin Kine, za koga do tad niko nije ni čuo, ni video, i za nešto što je Ekonomski institut 2012. čini mi se godine procenio da vredi 27 miliona evra, a posle toga kasnije napravljena procena mnogo niža na 17 miliona evra, je prodato za svega 5 miliona evra tom kineskom investitoru. Ta investicija, nazovi investicija, je poništena. To je poništio tadašnji ministar Saša Radulović. I svaka mu čast na tome. On je tu privatizaciju ispitao, shvatio da je reč o pljački, poništio je i podneo krivične prijave. I, kažem, uradio pravu stvar, skidam mu kapu na tome. Međutim, šta se desilo posle, nakon što je Radulović prestao da bude ministar u Vučićevoj vladi? Država je tražila strateškog partnera, nije uspela da ga pronađe, nakon što je poništena privatizacija, i 2015. godine Vršački vinogradi su gurnuti u stečaj. I iz stečaja je kupio ove godine po ceni od 4,6 miliona evra gospodin Rodoljub Drašković, rođeni brat Vuka Draškovića. Za cenu nižu od one koju je Radulović poništio. Znači 4,6 miliona evra je kupio Vršačke vinograde. A sad ću da vam kažem šta je kupio za tih 4,6 miliona evra. Kupio je 630 hektara zemlje pod vinovom lozom. 700 hektara državnog zemljišta koji Vršački vinogradi imaju u zakupu od države. 206 objekata, 460 automobila i zalihe alkoholnih pića u podrumu koji je treći po veličini u Evropi, koji vredi više od tih 4,6 miliona koliko je platio. Pa samo da su prodali prvo te zalihe pića, dobili bi te pare. Dakle, da su prodali zalihe pića Vršačkih vinograda i onda krenuli da privatizuju, da prodaju, dobili bi više pare. Ko za ovo mora da odgovara, gospodine Jeremiću? Pa kao prvo mora da odgovaraju premijer i vlada koji nisu našli strateškog partnera za jednu takvu firmu, za firmu koja raspolaže takvim resursima, kao što je prirodnim resursima, kao što su Vršački vinogradi. Zašto je ta firma otišla u stečaj 2015. godine? Zašto su ti ljudi koji su tamo radili preko noći izgubili posao? Umjesto da je gurnuta u stečaj, mogli su da prodaju te zalihe pića koje postoje. Pa da ne dođe do stečaja, da ne dođe
do gubitka posla svih tih ljudi. A onda, zbog toga, 2017. godine što se desilo, zbog te kupovine, sramne kupovine, za 4,6 miliona evra, moraju da odgovaraju oni koji su je sproveli. A to je na prvom mestu gospođa Vazura, koja je na čelu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika i poverenik agencije, izvesni gospodin Dragojlo Dragović. Znači, pod njihovom kapom napravljena je procena koja je daleko manja od realne i na jednoj licitaciji koja je imala mnogo sumnjivih elemenata. Između ostalog i činjenicu da se od 31. januara bez ikakvog obrazloženja pomerila na 10. februar. To deluje kao da je nekome trebalo još 10 dana da spremi određenu dokumentaciju. To izgleda kao da je sve unapred dogovoreno. To je nešto što će i tekako morati da bude ispitano. Moraće da odgovaraju oni koji su za to zaduženi. Zašto se imovina ove zemlje krčmi po daleko nižim cenama od one za koje može da se dobije? To je pljačkaška privatizacija. To baca u senku sve ono o čemu su oni pričali, oni koji su danas na vlasti, kad su dolazili na vlast 2012. godine, u poređenju sa tim stvarima koje su obećali da će ispitaju i nisu ispitali ništa. I sad samo čekam u odgovoru na sve ovo što sam rekao, da mene prozivaju što sam bio deo te vlade, a ja sam bio deo te vlade i bavio se spoljnim poslovima. I to svi znaju. I svi znaju da nisam imao previše dodirnih tačaka sa načinom na koji se vodila ekonomska politika. Ali kakva god da je bila ekonomska politika u tom periodu, evo 6 godina su na vlasti, imali su prilike da to ispitaju. Ljudi koji su se bavili privatizacijom danas su na čelu države. Siniša Mali, kandidat za gradonačelnika Beograda, je bio šef tenderske privatizacije u to vreme. Neka pitaju Zoranu Mihajlović o tome. Neka pita predsednik, doskorašnji premijer, svog šefa kabineta, Ivicu Kojića, koji je bio šef kabineta Mlađanu Dinkiću sve ovo vreme. Neka ga pita šta se to dešavalo, ako želi da se osvrne na to šta je bilo do 2012. godine. Ali mnogo toga je se desilo u ovoj zemlji lošeg i naopakog posle 2012. godine. Od kad oni imaju apsolutnu vlast. E ja o tom periodu. I narodu je preko glave takvog ponašanja, takvog bahaćenja i takvog odnosa prema državi i narodu. To me mora da se stane na put i zato Narodna stranka insistira na ovo. Bavili smo se i razgovarali smo o mnogim izjavama Ane Brnabić, pa bih voljela da se dotaknemo i ove najave preliminarnih izbora koncesionara za Beogradski aerodrom do 25. decembra. Imate li komentar na to? Prvo, ja ne znam kako Anu Brnabić nije sramota da o bilo čemu govori nakon onoga što je priredio predsednika, doskorašnji premijer. Ja ne znam da ste gledali, ali bilo je jako tužno gledati pre neki dan konferenciju za štampu premijera Bugarske, premijera Rumunije, premijera Grčke i predsednika Srbije. Gde je tu bila naša premijerka koja je po ustavu njihov, da kažem, pandan. Ne znam, to je zaista bilo ružno gledati. Meni nije jasno kako ona i dalje pristaje na takvu vrstu tretmana, ali nije to posredi. Posredi je dolazeća mega afera. A to je aerodrom Beograd, davanje koncesije za aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. Podsjetit ću, država je vlasnik 83% tog preduzeća koji ima godišnji prihod od 27 miliona evra. Ono posluje sa neto prihodom, ukupan dug je manje od 2% imovine i to je kreditno sposobno preduzeće. Dakle, može da ulaže u svoj razvoj bez da mora nekome da se daje na operisanje. Država nije objasnila zašto takvo preduzeće, koje inače od strateškog značaja, znate, aerodrom je uvek od strateškog značaja, to je međunarodni aerodrom u sred Balkana,
jedan od naših najvažnijih strateških objekata, infrastrukturnih i šire, koje imamo u zemlji. To dajete u koncesiju strancima. I to i dajete u koncesiju bez da postoji, bez da ste predstavili jasan finansijski dobitak od tako nečega. Postavlja se pitanje zašto to radite. I naravno da se otvara sumnja da ima nešto više od toga. Jer niko normalan, niko pametan ne bi takvu stvar radio i davo strancima bez ikakve potrebe. Postoje osnovane sumnje da oni koji će dobiti na toj na tom izboru su zapravo povezane lica sa ljudima iz vrha vlasti i da se već bave biznisima, odnosno da imaju biznis interese u Srbiji. Ali ajde da vidimo ko će to dobiti i da li će se ispostaviti da je to tako. A ja se bojim da hoće. E sad, ja ne bih voleo da se to desi. Jer jednom kad napravite takvu glupost, posle je mnogo teže vaditi se iz takvog nečega. Nije nemoguće. Saša Radulović je dokazao da to nije nemoguće u tom kratkom periodu dok je bio ministar. Znači, može da se stvari poprave, ali ih je mnogo teže popraviti, skupo ih je popraviti i tako dalje. Ja zato pozivam sve one koji su u lancu odlučivanja, uključujući i premijerku, da odustanu od ove stvari, zato što sasvim sigurno će biti do kraja ispitana kada dođemo u priliku da to uradimo i to će biti ispitana u saradnji sa međunarodnim organima. Baš kao što se u Makedoniji danas ispituje sa međunarodnim organima i dolazi se do svih odgovora. Nemoguće je to sakriti. Bilo bi dobro da odustanu od toga. Bilo bi dobro da razmišljaju o budućnosti. Jer to nije u interesu ove zemlje, to je u interesu određene klike, u tome ne treba učestvovati i ja ih pozivam da ne naprave takvu grešku. Grešku za koju će odgovarati. Gospodin Jermić, ostalo nam je toliko vremena, eto da kratko prokomentarišemo budžet za 2018. godinu koji ste kritikovali. Šta su vam glavne zamjerke? Pa imam ih puno, stvarno sad možda nije i pravi moment, ali dobro, ajde da kažemo bar neke. Mislim da je budžet nije razvojni. Mislim da je nastavak to ekonomske politike koja praktično generiše najniži rast u okruženju. Podsjetit ću, prosječan rast od 2012. na ovamo je oko 1%, to je kriminalno nizak, užasno niska stopa rasta. To je nastavak politike koja taj rast drži na izuzetno niskom nivou. A na stranu to što je nepravedan. Nepravedan prema penzionerima je nepravedan. Nepravedan prema mladim stručnjacima. Nastavlja se zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Dakle, mladi lekare, zaboravite na to da ćete dobiti posao. Mladi pravnici, ljudi koji stupaju u svoj radni život i koji s pravom očekuju da će moći da dobiju posao, ovaj budžet im to zabranjuje. Predviđa se nastavak davanja debelih i masnih subvencija stranim investitorima. Ne predviđaju se subvencije na adekvatnom nivou za našu poljoprivredu. I postoje neki projekti za koje smatram da postoje mnogo veći prioriteti. O tome smo već pričali. Pa već smo pričali o tome da ja smatram da je Moravski koridor, na primjer, ako pričamo o putevima, da je Moravski koridor nešto što ovoj zemlji je daleko više potrebno nego, recimo, autoput prema Tirani. Da ima drugih infrastrukturnih projekata koje bi doneli veći boljitak i bili od većeg značaja i interesa za građane ove zemlje nego taj autoput. Pa onda, recimo, to ste imali prilike i da slušate, ako ste se prevarili pa gledali tu emisiju gde je aktuelni predsjednik i doskorašnji premijer satima sa Sonjom Biserko
i gospodinu Marićem u Čirilici izvodio performans i rekao da nam je potreban stadion novi Fudbalskog saveza Srbije. Dakle, potreban nam je nacionalni stadion od 150 miliona evra, koji će naravno da gradi njegov prijatelj Slaviša Kokeza. I o njemu ćemo, ja se nadam, u jednoj od narednih emisija. Tu baš ima dosta toga da se kaže. Znači, treba nam nacionalni stadion, a ne trebaju nam obnovljeni domovi zdravlja, bolnice, škole. Ne treba nam da vratimo penzionerima ono što im je oteto. Ne treba nam novac da poljoprivrednike učinimo na nivou da budu konkurentni, bar onoliko koliko su njihove kolege poljoprivrednici iz regiona. Ništa nam to ne treba, ali treba nam novi fudbalski stadion Slaviše Kokeze i treba nam autoput prema Tirani. Dakle, to su samo neki od stvari o kojima bi mogao da pričam i šta bi drugo moglo da stoji u tom budžetu. Ovaj budžet nije dobra vest za srpsku ekonomiju, ali ja sam apsolutno uveren da je to poslednji budžet koji će donositi ova vlast. Gospodine Jeremiću, vi imate dovoljno informacija, mi imamo dovoljno vremena da ih sve iznesete i bit će mi zadovoljstvo da vas ugostim još koji put. Hvala vam na izdvojenom vremenu danas. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova na našoj Balkan televiziji. Hvala vam što ste bili uz nas. Do vidjenja.